Slikar Dobri Stojanović je rođen u Kalni kod Vlasotinca, završio je studije na Akademiji primijenjenih umetnosti u Beogradu 1969. godine. Završio je postdiplomske studije na Akademiji likovnih umetnosti u Beogradu 1972. godine. Kao stipendista belgijske vlade specijalizuje grafiku na Nacionalnoj umetničkoj akademiji u Briselu 1973. godine. U decembru 1986. godine dolazi u Madrid, gde je kao stipendista Španskog ministarstva kulture usavršavao slikarstvo na Fakultetu de Bellas Artes u Madridu 1987. godine, to jest na Univerzitetu za lepe umetnosti. Slikarstvo učio u klasi slikara i profesora Miodraga Vujačića, Mirskog i slikara i profesora Božidara Džmerkovića, a specijalizirao u klasi profesora Augustina Ubede Romera u Madridu. Grafiku učio u klasi profesora Božidara Džmerkovića i profesora Milorada Doce Jankovića, a usavršavaju u ateljeu profesora Gustava Marhola u Briselu. Bio je profesor na Akademiji primijenjenih umetnosti u Beogradu na katedri crtanja i slikanja. Ilustrovao je ručno otisno 10 grafika u 5 boja u tehnici litografije za knjigu Ubi me prejaka reč Branka Miljkovića. Dakle, završio scenografiju za Vukov sabor u Tršiću 1973. godine, završio tapiseriju Zlatna jesen zavičaja za svečanu salu Beo Banki u Pirotu 1979. Uradio zidnu dekoraciju triptih na platnu Beograd 16. vek, Beograd 19. vek i Beograd 20. vek za prostoriju tržnog centra Zvezdara u Beogradu 1980. Uradio scenografiju za pozorišni komad Crveni sad za Narodno pozorište u Užicu 1980. godine. Uradio ilustracije knjige poeme Skendera Kulojinovića Prosveta Beograd 1981. Uradio ilustracije za knjigu Ka visinama i ćutanju Raška Dimitrijevića u Beogradu 1982. godine. Pored slikarstva, crteže i grafike, bavio se mozaikom, tapiserijom i teorijom umetnosti. Živi i radi u Beogradu. Dobroveče, dragi gledaoci televizije Hram. Naš večerašnji gost je Dobri Stojanović, čuveni slikar, ekspresionista, slikar koji je poneo dve Grand Prix međunarodne nagrade u Seulu. Pa ispravit ću vas, četiri Grand Prix-a. Četiri Grand Prix-a, da, što je velika retkost za naše slikare. I velika retkost da tako uspeju u svetu. Pre svega, počeo bih od knjige gospodine Koste Vasiljkovića, koji na jedan estetiku vašu posmatra, na jedan način, kako da kažem, filozofski način, ili filozofski način, posmatrajući vaše delo i senzibilitet. Tako da on počinje od onog čuvenog u Goethe-ovom Faustu, Innerlichkeit, o kome je govorio Thomas Mann, dakle, o poštovanju prirode, o velikom pijetetu prema prirodi. Sami ste mi govorili da ste još u detinjstvu, gledajući s praga prirodu, gledajući staru planinu, gledajući gde se kuvalo mleko ognjište i da ono prvo ugljevlje još su bili vaši prvi crteži. Prvi crtački pribor, vaše linije prve razmišljanja, vaše figuracije, da. Vaše abstrakcije, vaše kontemplacije, vaša posmatranja unutarnja, jer, kako kaže Sveti Grigorije Nisijski, što se navodi inače u magičnom ogledalu, da. Ponekad je lakše spoznati anđela nego čoveka, smatrajući
na tu dubinu inkarniranog Boga Logosa, Gospoda Isusa Hrista. Stole, dobrodošli nam u atelje. Kako je teklo vaše detinjstvo? Šta vas je privuklo umetnosti? Dobroveče svima i hvala na pozivu. Vaše detinjstvo je teklo, kažete da ste tragali za izgubljenim ovcama. Pa, detinjstvo mi je bilo bezbrižno. Trčao sam onim livadama, cvetnim brežuljcima. Tražio sam izgubljenu jagnjad i jariće, jer sam sa pokojnom bakom bio njen najbolji čuvar. Normalno, jedino bio sam nemirnog duha, kao i sva ostala deca, ali ja posebno. Jedino me smirivala neka povreda, ako sam znao da udarim prst od stopala, da me to smiri, ali to je trajalo sve kratko vremena, zato što to na mladom čoveku, na detetu, brzo zaraste i opet se kreće dalje u neku nemirnost. Taj nemiran duh vas je vodio od atletičara, džudiste, sve do... Gimnastičara. Gimnastičara, pre svega. Da, gimnastičara, izvinite. Sve do slikara, akademskog slikara. Završili ste u klasi profesora. Pa ja ne ističem profesore. Završio sam Akademiju primenjenih umetnosti. Posle toga, na Akademiji likovnih umetnosti, želeo sam da se tamo isprobam. Tamo sam završio postdiplomske studije. Tako da nisam bio, možda je to trajalo godinu, dve, bio sam u klasi Miodraga Vujačića Mirskog, jednog našeg vrsnog slikara. Zatim grafiku sam učio kod profesora Božidara Đmerkovića. Kasnije, kada sam dobio stipendiju Španskog ministarstva kulture, onda sam kod profesora Romera Ubede u Madridu specijalizirao slikarstvo, a grafiku sam opet specijalizirao u Briselu kod profesora Gustav Maršula, koji je čak u Beogradu imao izložbu pre mog odlaska u Belgiju. Da. Što se tiče, prosto ste studirali kod najvećih umetnika evropskog sveta. Pa može da se kaže, zaista. Ali vam je Španija, završili ste univerzitet koji je završio Goja, univerzitet lepih umetnosti. Jeste. Meni je to posebno drago. Drugo, taj moj odlazak tamo, nekako i boravak, bio je prelomni za moj dalji rad. Ta živost, boja, Španija je puna objasnjena svetlošću. I to je sve nekako doprinelo i tu se desilo u mom daljem slikarstvu, a pre odlaska u Španiju moje slikarstvo je bilo malo prigušenog kolorita, da bi kasnije Španija to probudila, koja sva u tim živim bojama. I drago mi je zaista i odatle počinje neki moj značajniji period. Andrić je bilazio neko groblje. Posle boravka u Španiji. Andrić je obilazio neko groblje kod Sarajeva, sefardskih Jevreja. Pa kako su se oni naselili iz Španije, kaže ona sunčana imena, Palomba, Ana i tako dalje, mislim, koje uopšte... Znači, otvorilo vam je kolorit, jednostavno je ono što ste počeli da slikate. To je bilo jarkih boja, življih, jače ekspresije, snažnijeg utiska, snažan utisak koji želite da ostavite na... To su vaša razmišljanja, vaše kontemplacije, vaš, kako kažete, razgovor sa samim sobom. Sobom koji se vodi u tišini i da kaže možda samoći u nekoj usamljenosti. Jer je samoća potrebna za umetnika? Potrebna je. Mnogi kažu dok slikaju, slušaju muziku. Meni čak i muzika zasmeta u toku rada. Jednostavno, kada dođem u svoj atelje, atelje za mene je moj hram. Kao jedan hram, jedan naš manastir, jedna naša crkva. Ja tu nađem nekakav mir i krenem. Onda sam u svom svetu.
O vašim slikama je pisao Aleksa Čelebonović. Pisali su autori koji su izuzetno bili vični. Pa ja, ako mi dozvoljavate, mogu da nabrojim nekoliko. To je Aleksa Čelebonović, brat rođeni Marka Čelebonovića, koji sam bio slikar, ali je bio esteta i predavao istoriju umetnosti. Zatim Stojan Ćelić, Zoran Markuš, pa ne znam koga bi, Pavle Vasić, ima ih tu zaista podosta, dok, kažem, eto, bilo je tu i zagrebački kritičara, kao što je Željko Sabol i ostali, da ih ne nabrajam, i normalno u tom svetu gde sam bio malo po najviše ili najduže, to je Belgija i Španija, normalno bio sam i u toj Francuskoj, Italiji, gde sam izučavao. Da, na vas je ostavilo utisak Gernika. Fascinantno ste pričali o tome da je taj vulkan od čoveka koji se zvao Pablo Picasso, da je skidao Žorža Braka i da te pastele, da te voštane boje, da te njegove pripreme za Gerniku, za tu generalnu sliku kada je stupio sa njom kao sa političkim... Urađeno je puno crteža, puno slika, bilo da je rađeno pastelom, olovkom, čak sa dečjim voštanim bojama. I te pripreme su mu sjajne. To se čuva strogo ispod stakla u jednoj podužoj prostoriji, a iza je Gernika. Gernika je za mene naslikana crno-belo, zaista dobro, slika koja je moćna, ali te pripreme su mu zaista biseri i slikar koga ja zaista izuzetno poštujem i cenim. I Gernika je dobila još na veću onako... dobila je veću dimenziju ili poštovanje zato što datira jedan datum kada su normalno ljudi bili streljani. Kada su ljudi bili streljani, da, povezane sa stradanjem. Sa stradanjem. Da. Da. S druge strane, njegove interesovanja su išli i do Afrike, do Maski, do Avignona, ono, devojka, onda ono, Moneov... Doručak na travi. Doručak na travi. Ali ono što ste malo pre rekli, gospodine Gorane, on je uvek govorio da je najveći kopirant. On je kopirao i crnačku umetnost i spomenuli ste jako dobro zapažanje Žorž Braka. On je skidao tako da vi niste, onaj ko ne poznaje dobro, ne može da razlikuje sliku Žorža Braka i Picassovu u kubizmu. Tako da je on uradio i sjajne skulpture podržavajući afričku crnačku umetnost. Čak i jedna slika gospođice iz Avignona gde ima dva portreta na ženskim figurama koje idu do neke maske, do neke jednostavnosti i vidi se da je on zaista, ali on se nije libio, ali uvek je znao, bez obzira što uzme od jednog slikara, vajara, on je to na svoj način preveo i uvek je to Picasso, Pablo Picasso. Tu je veličina njegova. U vašim slikama meša se realno, snažno, živo i nerealno, svesno i podsvesno. I podsvesno. Negde teško se postavljaju te granice između svesnog, podsvesnog, stvarnog, nestvarnog. Nekada dočaravate i nestvarno da je stvarnije od ovog stvarnog. To vas navodi negde na neku religioznost duboku. Pa ima. Negacije ovog sveta i težnje ka nekom drugom svetu. Ima toga, jer to su nekakvi moji snovi, nekakva moja razmišljanja koje sam još kao dete nosio i to je onda, posle toga je to buknulo i to je taj nekakav nadrealizam sa jednom fantastikom. Nije čist nadrealizam koji je imao Salvador Dali ili drugi slikari, ovde se meša i jedna fantastika. Moja figura na bilo kojoj slici nikada do kraja nije dorečena, ali to je nesvesno. Ja nisam svestan toga, tako da posle toga kažem, pa nek ostane da gledalac razmišlja i neka dovršava dalje figuru, portret ili tu životinju koju sam dao, pticu ili, ne znam, bika i...
Da, dominiraju ptice, imate elemente dozivanja ptica i prosto crkuta ptica. Na jednom mestu u nekom svom manifestu koji ste mi pročitali, manifestu umetnosti, govorili ste o svom prelepom detinstvu gde ste pravili gnezda za Pravio ptice. Pravio sam gnezda pticama kada dođe ona kasna jesen. Onda se opet neki mladunci pojave kasnu jesen. I normalno ja sam znao da ih skinem iz gnezda, da ih donesem kući, da se utople, pa ih ponovo vratim. Ali kraj gde sam ja rođen, to je Suva planina, tu je vi već sad i u ovo vreme, kad je najveća žega, vi morate negde oko 5 sati, 4, 5 sati, 6, da obučete džemper, jer vas već udara onaj hladan vazduh. Da, pa to je čarobno. Govorite o vetrovima. Da, onda normalno jaganjci, jarići, to su mi bile igračke, kao što su neke druge igračke gradskom detetu. Ja sam čak, odlazeći na tim saborima, pleo, kupovo zvončiće male, pleo venčiće i tako sam znao da oblačim svoje jagnje. Čak sam jedno jare imao koje, ja sam kasnije čuo reč, dresura. Ono je stalno bilo sa mnom i igralo se i čak je znalo da se zatrči pa da me nogicama udari, da me obori. Ili ptice koje su bile toliko pripitomljene da su mi dolazile na rame i tu su ostajale po pola sata. Onda sam znao i to. Čak sam video sliku da je naslikao Srbinović kako dete ispod koze leži. Međutim, ja sam znao ispod koze da legnem i da uzmem vime od koze i da sisam mleko. I moja baka je govorila i majka, nemoj, kaže, neći će neko od suseda, pomislit će da si lud. Međutim, to je bila ta neka bezdnja. Umetnik uvek mora malo da ima iskorak iz stvarnosti, kao i svetitelj i jel da postoji nešto što se kod nas zove sveta i urodivost ponekada. Što se tiče, ja sam doživljavao, kad ste govorili o vetrovima na Suvoj planini, doživljavao sam kao ciklus Oluje koji je slikao tamo u kući koju je obnovio jedan moj prijatelj Duško Perić. Čovek izuzetnih interesovanja, ovako inženjer je inače, ali da ta ruža vetrova koja se skuplja onda ispod Osečnice i koja je inspirisala velikog Jovana Bjelića da napravi ciklus Oluje. Ja sam i na drugim i u drugim mestima znao da zanoćim, ali kod mene, u toj moje kalni, noću kada naiđu neki vetrovi, zaista to je čudno neko čudni vetrovi. Oni prosto se nadvikuju. Da. Koje će drvo jače da se zaljulja, izvuče neki ton. Prosto su se onako nadvikivali, nadjačali koje i, a onda su znali i ono tiho da pri nekom smiraju, da se smire. U vašoj umetnosti Kosta Vasiljković, ovo nije katalog, to je knjiga o vama. To je knjiga. Išli smo da bude baš knjiga. On baš ide na jednom mestu, govori, navodi Ernsta Bloha i navodi da vaša slika negde dovodi do onoga još nepostalog, da traga za onim što oni zovu nicht noch sein, još ne postalo, ono što će nastati kao novo nebo i nova zemlja. Ono što čini samu suštinu hrišćanstva. Pa ja imam nekakav utisak da sam tek na nekom početku. Ovo nije nikakva skromnost i kažem, neću stići da uradim sliku, crtež ili onu koju ja želim. Uvek mi je nekako malo vremena, uvek i za mene slikarstvo nekakav putokaz da stignem tamo gde sam naumio. E sad, kad ću stići, ja to ne znam. I normalno, mislim da današnji slikar ne bi smeo da dotiče savremene elemente
jer to nekako osiromašuje umetnost, vodi u neku duhovnu prazninu. Jednostavno, čovek treba da se izdvoji iz te neke konfekcije, iz tog kruga. Ja nisam protiv savremene umetnosti, protiv konceptualne, ali mislim ne treba, pogotovo sad se daje, pridaje se dosta važnosti konceptualnoj umetnosti, onda ne znam, instalacijama, ali ne sme da se zapostavi i ovo pravo. Kad ste spomenuli Bijelića, Savu Šumanovića, evo njega isto. Sava Šumanović je naš jedan vrhunski slikar koji je isto bio jedno vreme i zapostavljen i ajde, čovjek je bio u bolnici iz zdravstvenih razloga, ali meni je žao što je tako završio, da sada ne kažem od koga. Čak je molio, kaže, radite mi šta hoćete, ali nemojte da mi lomite ruke. A to se i desilo. Da, ustaše. Nažalost. Nažalost, da. Da, to je... Što se tiče nominovani ste za Srpsku akademiju nauke i umetnosti za dopisnog člana. Vaš prijatelj, akademik i pesnik, Ljubomir Simović, pre svega pesnik. Pesnik, da. Ljubomir Simović piše jednom svom prijatelju jednu pesmu, kaže, kad gore štale, kad gore kuće, nemoj da slikaš požare, slikaj pomoranđe. Pomoranđe, da. Da li umetnik sa estetskim, lepim čini da ovaj svet bude lepši, da bude snažniji, da ga oplemeni? Sigurno. Da li to doživljavate kao teo humanistički angažman umetnika? Sigurno. Ovo što ste napomenuli, ja o tome ne bih puno. Jeste, prošle godine sam bio predložen za dopisnog člana Akademije ili SANU. Nisam prošao, a godinu dana pre toga sam bio nominovan za nagradu Vukove zadužbine. I šta se desilo, ne znam. Kažu, tako bar ljudi, 99% je bilo. Opet je tu neki čovek to malo skrenuo. Ali dobro, meni je drago da ljudi razmišljaju. Hvala im na nominacije, na predlogu, ali to nije uspelo. Evo, ja ću čak da spomenem i dobrog slikara, Miloša Šobajića, i on je bio predložen, pa nismo prošli. Ali dobro, život ide dalje. U ovom našem poslu slikanju ne može niko da nas zaustavi i ono što mi nosimo, ali eto, tu i tamo negde se može da se to uradi. Dobro, ja sam imao starijeg prijatelja od koga sam pomalo estetiku učio, to je bio Aleksandar Saša Petrović. I on je jako lepo snimio, onako se obe i nominacija za Oscara kod njega već je značila mnogo. To je bilo, ne znam koliko, nekolicina umetnika je nominovano samo za Oscara i dobio je neki hollywoodski film, ne znam, ko zna, možda je to neka politika ili to ne ulazi. Pa evo, nešto sam zaboravio da kažem. Uzmite našeg Danila Kiša, s kojim sam se ja lično znao, nisam se družio puno, i posvetio mi je jednu knjigu. Čovek koji je uradio puno, ali nije akademik, ali je ostavio i spominjaće se stalno i uvek. Snažan utisak. Snažan jedan, eto, nije akademik, onda nije Borislav Pekić. Onda, da odem i malo dalje, Miloš Crnjanski, kome su ponudili negde pri kraju njegov života, on je rekao hvala vam. Kao što je sada Mića Danjolić rekao, gospodo, hvala vam, ali to mi ne treba. Pošto je predložen, mislim, akademik primjer. Eto, moramo malo i da se našalimo. To jeste. Ali mislim, tu u toj šali ima istine i to boli nekada. Znate, dugo sam izučavao Steriju Popovića. Sterija Popović je imao jednu vrlo interesantnu, kako da kažem, njegova otac je bio cincarin, a majka je bila slikar. Vi ste pominjali da vaša majka Belka... Delka. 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 Čudno, staro ime. Da, čudno, da, izvinite se. Delka. Delka je
umela da napravi lepe ćilime. Ja sam gledao izložbu ćilima, fantastičnu tamo, pa ne znam, sa ove gugutke na direci kod Piroćanaca. Međutim, rekli ste mi jednom motivu... Ovo što je moja majka na razvoju radila, puno se razlikalo. Jednog dana ćeš to videti. Razlikalo se od pirotskih ćilima. To je jednostavnije. Znala je tako da složi te boje. Ne znam da li bi ja sad kao slikar, kad bi seo za razbojem, uspeo da ih tako lepo složim. Ona je, na primjer, stavila zelenu, bilo koju zelenu, pored plave, dve hladne boje koje se sukobljavaju, pa roze, ljubičaste, i na kraju, na ovolikom parčetu je ona znala od jednom 60-70 cm da uradi divan cvet, koji ja ne znam da li bi opet mogao da ga naslikam. Drugo, mama imala jednu divnu boju. Uvek nam je pevala dok smo bili deca, pa i kasnije kada smo odrasli, ona je to manje činila, ali ja sam uvek znao da je zamolim, kaže mama, sada smo sami, pa daj. A ona je uvek rekla, ma nemoj dete. I žao mi je što nisam zapisivao tekstove. To su tekstovi, ne znam, da li su neke arhaične pesme, šta li je. Ja sam kasnije moju strinu Smilju, koju smo zvali mama Smilja, da mi kaže tekst tih pesma, kaže, dete, ja to ne znam, to je tvoja majka znala, kaže. Eto, i verovatno je odande od majke, eto, sam nešto nasledio da se bavim ovim poslom. Da, baš lepo, ali da verujete da slika može da peva? Može, može. I mislim da ljudi... Ne znaju, ali dobro, zašto moraju sve da znaju? Slika smiruje čak i posmatrača, opet zavisi koja je slika, posebno mene dok ja to radim. Ali slika smiruje, oplemenjuje ljude. Slika zna i da zbližava ljude. Da. Da ona ima i moć da... Moć, ta je prava reč, moć. Da sabere ove ljude, da ih... Ujedini. Da ih ujedini, da ih oplemeni, da obogati. Da. U svakom slučaju, šta od svojih dela, koja vam je tehnika najbliža i kojom tehnikom najviše volite da zacrte, što ste dobili međunarodne nagrade? Jeste, jeste, dve međunarodne nagrade. Da. Pardon, ne, to kažem, koji je izražen, da li samo crtež ili... Imate mnogo akvarela, imate mnogo ulja na platnu u vašem ateljevu. Ja uporedo radim i jednu i drugu tehniku. Kada obično počnem dve ili tri slike, pa kad mi ne ide na jedno i pređem na drugo, ako mi ne ide na te dve, tri slike, uljano slikarstvo, ja onda krenem da radim akvarel. Ali opet, akvarel sam znao da radim kasno s jeseni ili rano s proleća zbog sušenja. Normalno, akvarel je posebna tehnika i najteža u slikarstvu, jer ono što u prvom naletu, u prvom dahu stavite, to je to. Nema tu ispravki, popravke, dok kod uljanog slikarstva vi možete da preko naslikane slike slikate drugu sliku, treću. To je znao Picasso da radi. Baš sam gledao film jedan od pola sata, ne znam, gde on nije zadovoljan, pa onda krene preko te slike sa drugom, valjda ima ideju drugu, ali uvijek je znao od prve slike druge da zadrži neku površinu, neki detalj, i onda tamo negde petu, šestu sliku naslika. Normalno nije on sve slike tako, on je znao i u jednom dahu da za dan, dva naslika sliku, jer on je bio i takvog temperamenta, čovek koji je bio pun energije i onda mora negde to iz njega da izađe. E sad da se vratim ovde, onda posle toga normalno znam da uzmem da uradim pastel. Onda crtež. Crtež je jedna disciplina koja zahteva da se o njemu posebno razmišlja i normalno ja mu prilazim kao i slici. Crtež je nešto posebno, nešto što je prvo iz čoveka izašlo kroz ruku, ne znam, na papir. I crtež je jedna komplikovana stvar, nije jednostavno. Drugo, ja nikada nisam imao pripreme za sliku. Crtež je za mene završeno delo i ja ga izdvajam kao
kažem, evo, završeno delo, sa slikom nema ništa. Da. Sa slikom, sa, ne znam, sa akvarelom, sa mozaikom, sa... Jeste, ogledali ste se u tehnici mozaika. Sada pomenemo, Mladen Milinović je bio čovek koji je radio mozaik savršeno. Međutim, kažete da se Miroslav Lazović tu izdvojio da radi plastiku mozaika. Reljef mozaika. Pa evo, ja mislim da je živ Mladen Srbinović i Miroslav Lazović Laza. Ja mislim da bi njih dvojica mogli lepo da oslikaju ovaj naš velelepni, veliki hram koji je najveći na Balkanu, da ga oni sa mozaikom urade. Međutim, čujem, što nije greška, da će to raditi Rusi i da su već počeli. A ovo da se vratim, Srbinović Lazu posebno izdvajam. Miroslav Lazović Laza je slikar koji je u mozaiku uveo, to ste lepo rekli i primetili, uveo je taj reljefni mozaik, što Srbinović nije radio i ni jedan pre toga slikar koji se bavio mozaikom. Vidio sam mozaik. To je jedna novina kod Lazovića, što mi je jako drago. I ja sam video te mozaike, to mi deluje. Ja sam malo škrt da nešto hvalim, ali mi to deluje moćno, snažno. Vidio sam mozaik kod vas u ateljevu, da vi se ogledate u toj tehnici. Pa imam ih još, nego ih... Da. Ono je slučajno bio, to je jedan portret koji sam ja sa jednog akvarela radio, inače ih ima još. Ali opet, normalno, ja radim neangažovani mozaik kao što Lazović radi i meni je drago što je tako, što su ljudi osetili. Evo, angažovao je i Amfilohije za crkvu u Baru. Ja sam tu crkvu video koja deluje moćno. Moćno deluje i dok su još gradili, ja sam fasadu video i sada normalno Lazović radi mozaik za tu crkvu. Nešto što je zanimljivo jako, vi ste na studijama u Španiji uopšte, zaljubili ste se u Španjolku, međutim, izabrali ste Srbiju, neki zov jak, snažan. Pa čovek nekako nije svestan toga, jeste, čak je bilo i ponuda da ostanem tamo da radim sa profesorom, da mu pomažem, ali nešto me je vuklo ovde, da se vratim u svoju Srbiju. Ja sam kasnije odlazio, imao sam i tamo samostalnu izložbu, ali nekako posle moje Srbije stavljam Španiju na prvo mesto koje ne zna čovek da li je arhitektura ili slikarstvo, da ne govorimo za književnost, za film, za druge stvari. To je taj mavarski stil u arhitekturi, to je nešto zaista moćno. I Španci to znaju da čuvaju. Da. S druge strane, gde ste još u Evropi izlagali? Izlagao sam u Briselu, u Liježu, u Madridu. To su samostalne bile. Inače, izlagao sam u celom svetu. Da. Sao Paolo, Berlin, onda Barcelona. I da ne ređam puno gradova u Evropi. U vašim slikama koloritim i uglavnom književni kritičari nailaze veliku ženstvenost tvari i da koncentrišete to, ono što egzistencijalisti zovu la féminité de la manifestation, ženstvenost tvari. Pa evo, na tim mojim slikama nekako dominira ženska figura i nekako ta ženska figura, to žensko telo, mi daje više povoda. I kad vi uzmete, žena je, kako god pogledate, i poželjna na bilo koji način, i inspirativna, i ne znam, i ona je za mene nešto zaista posebno. A u običnom životu žene su znale da čoveka uzdignu i da ga zaista bace dole na pod. Da. S druge strane, u vašoj umetnosti snažan kolorit boja, pre svega dok slikate, kad počinjete, da li znate
Da li vas slika vodi u novi lavirint života ili, ili već imate viziju šta će to biti? Ovo je dobro pitanje. Kada počnem sliku, ja imam neku ideju, ono zabeleženu. To je sa olovkom krok i skica, mala jedna. Ali kada počnem sliku, ona me vodi sama. Da. I ja nikada ne znam šta će do kraja da ispadne, kako će slika biti završena. Jedno, ali mislim to je jedno mučenje. To kao kada ptica Feniks treba da uzleti jadna iz one vatre, iz onog pepela. Ovde ja posrćem, padam, onda kažem, pa kao da sam nosio neke teške stvari, džakove, koje sam kao dete stalno teglio, nosio, jer sam bio najstarije dete, stalno sam i to padanje, pa se čovjek uzdiže, pa ponovo, pa se vraća i tako da zaista do kraja ne znam šta će ispasti od onog početka. Tu kao u svetu kada traže Boga. Kada traže Boga, isto, da. Uopšte ne znam kako će to do kraja... A vidite, vi umetnici, tu baš neko od kritičara navodi Wittgensteina kao negde poslednjeg filosofa, možda ne možemo da se složimo s tim, Wittgenstein, on je u svojom Altus Logico Philosophicus rekao granice mog sveta su granice mog jezika. Izvan jezika nema drugog sveta. Nema drugog sveta, da. Da li umetnost, možda slikarstvo, muzika, ikonografija, molitva nas izlači u neki drugi svet? Sigurno. Svet koji je nevidljiv, koji ima svoj svod. I svoje sunce, i svoj zalazak, i svoj izlazak. Da, i tu treba upoređivati neke stvari. Ne sad, da li je ovo naše jače, bolje. Kad vi uzmete našu ikonografiju, pa ja sam viđao po svetu i u tom mavarskom svetu i od Mavari, to je mešavina ondašnjih Jevreja i Arapa. I oni su zaista, isto imaju divnu ikonografiju, ali koja vuče malo na arapskom. Međutim, taj sukob, vi kad uzmete naše Miroslavljevo evanđelje, ili to je zaista, nije ni čudo što je pod zaštitom UNESCO-a, što se čuva. Naš čovek, naši ljudi još nisu svesni koje mi bogatstvo imamo. Ja sam po svetu viđao, obilazio manastire, crkve, ali ovo što naši manastiri, ja sam čak na konzervacijama bio u Patrijarši, Dečanima, na konzervaciji fresaka, to je to freske koje mi imamo, to u svetu nigde nema. Zaista nema. To je zaista blago. Ima, to su pokušaji, ta neka vizantijska škola, ajde da je tako nazovem, mislim moćne. Pa sam Đoto, renesansni slikar, italijanski slikar, on se dosta inspirisao sa našom Vizantijom. Pa takođe i ne Caravaggio, nego El Greco. El Greco isto. Da, isto. Da. Sahrana grofa od Orgasa. Da. Spuštanje grofa Orgasa u grob. Da, u grob. On je fantastično on je zaista, eto, on je dobar primjer, zaista. Ja ono što stalno govorim, svi su oni veličina. Ne znam, Zurbaran, Velázquez, Goya, ali gde je nastala Gojina slika streljanja? Vi kažete da je to kod jednog metroa. To je poslednja stanica metroa koja se zove Montclo. Ja sam svakog dana dolazio do tog mesta i odlazio, vraćao se. Kasnije sam išao sa autobusom do univerzitetskog tamo centra gde sam išao na specijalizaciju. Međutim, to je mesto koje ja gledam sliku, a gledam danas kako je to normalno od toga. Pošto znate španski, nema čak ni njega zovu Goja. Da, meni je bilo čudno malo kad španci kažu za Goju Goja. Ajde, dobro, španski. Da. Jel oni i čitaju to svoje slovo J ili ne znam, Y, čitaju ga kao H, Goja. A južnoamerikanci, stanovao sam, eto, nekim slučajem sa čovekom iz Argentine, koji
kad ja kažem goja, ono kako mi izgovaramo, onda se ja ispim pa kažem goha, on kaže nije goha, nego goša. Goša. Da. Dobro, dakle, umetnost je strastno traganje, kako sakralna, tako i uopšte umetnost, ako možemo da strastno traganje za stvarnim, za istinitim svetom, za likom, za čovečnim svetom. Sigurno. Za onim čime se bavi i religija i crkva. I crkva, sve. Učiniti čoveka čovečnijim. Čovečnijim, da. Ono kako je njegov svetost patrijarh Pavle govorio, da budemo ljudi. Da budemo ljudi. Da, da. Lako ćemo ako jesmo ljudi. To ponavlja isto njegova svetost patrijarh Irinej. Vidite šta se meni dopalo u tom svetu, kada sam prvi put otišao posle postdiplomskih studija u Beogradu. Ako vi nešto pokažete, nešto posebno, ja se sećam da sam prvo pokazivao kataloge neke i oni su na osnovu kataloga me preporučivali drugim galerijama. Ovde ja to nisam osetio. Ovde kod nas, govorim otvoreno, mislim zaista, mi smo takvi ljudi, ne svi, gde smo malo pakosni, gde ne možeš ti da budeš ispred mene ili neko drugi. Tamo, ako vide da to nešto vredi, da je to nešto novo, oni vas u mom prisustvu telefonira galeri i kaže ovde je jedan zanimljiv čovek iz Srbije, Beograda. Tako da ovde toga nema i ja sam ovde morao, priznajem, da dva puta više uradim da bi me prihvatio ovaj grad u kome ja živim. Lakše me prihvatio Zagreb, Ljubljana i drugi centri, jugoslovenski centri. I sećam se kada sam dobio taj Grand Prix u Seulu, čovek, Slovenac, mi pokazuje novine, delo. Posle nekoliko dana kada sam se vratio, onda je pisala naša politika i ne znam, Nini. Da. Ali ne žalim se, samo kažem, drugi je neki odnos, drugo poštovanje. Hvala vam, gospodine Dobrivoje, Dobri, na ovom lepom razgovoru. Hvala vam što ste odazvali televiziji Hram da nam da nešto kažemo o vašoj umetnosti i vašem duhovnom portretu. Bio je... Ništa, hvala i vama što sam bio gost. Drago mi je, evo, što za ovu televiziju vašu mogu da nešto kažem. Nešto se i otkrilo u našem razgovoru. Hvala puno. Bio je razgovor sa gospodinom Stojanovićem, sa akademskim slikarom Dobrijem Stojanovićem, vrlo zaslužnim slikarom i vrlo poznatim. Hvala vam na pažnji.